Ovako izgledao poslednji dan škole generacije ovogodišnjih maturanata u osnovnoj školi Stevan Sremac u Dobanovcima. Lepo I toplo vreme osmaci su iskoristili da u školskom dvorištu prirede oproštajnu žurku za pamćenje, na kojoj su svi zajedno sumirali utiske I uspomene stečene u prethodnih 8 godina. A u ovom malom veselju pridružili su im se I direktorka I nastavnici. Ovako nam je svake godine, znači ovaj poslednji dan, ovo nije rastanak, ovo je samo nastavak jedne dobre saradnje, ovo je isto jedna uspešna generacija koja je uspešno završila 8. razred školovanja u našoj školi. Ono što nam je najbitnije je da je to jedna vrlo vaspitana generacija, dobri ljudi su svi, svi idu sa primernim vladanjem I opravdat će oni naše ocene I naša znanja I nastavit će uspešno srednju školu. Ono što nam je cilj I prioritet to je da ovo nije rastanak, da mi njih I dalje pratimo, da smo mi I dalje otvoreni I oni se uvek nama obraćaju I vraćaju u osnovnoj školi za svaku pomoć I podršku. Ne znam, ovo je sve nešto novo za nas. Nešto bih rekla, to je novi početak za naš život, ujedno smo I srećni I tužni što izlazim iz ove škole. Malo tužno, ali super, mislim. Rastajemo sa nastavnika, ali moramo u nove škole da se prilagodimo I to, nove drugare da upoznamo to. Pa srećni smo što zajedno sada proslavljamo, ali će nam biti žao što završavamo, pa smo išli 8 godina zajedno I... Pri organizaciji žurke vodili su računa o svakom detalju, a poseban pečat dale su bele majice na kojima su se našla imena I poruke svih đaka generacije. Pa sve smo mi s pomoću onih starih generacija organizovali I prijatno je mogu izneći lepo, nismo mislili da će ovako biti dobro, ali ekstra je prošla. Pa super, baš je zanimljivo I uživamo svi I zato I što meni baš ekstra I trubači su tu I baš nam je lepo I sad. Baš je super. Trubači su došli, evo, sve je ekstra. Kako ste došli na ideju da majice napravite I to sve? Pa, I prošlih razreda smo isto ovako nosili I potpisuje se da bi imali uspomene na kraju. To će uvek ostati što god se promeni, ovo će ostati kao uspomena. Uz zvuke popularne muzike, trubače I nezaobilazno kolo, baklje, pesmu I igru, mali maturanti oprostili su se od osnovne škole Stevan Sremac I svojih školskih drugara.